Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova obeležio je svoju krsnu slavu svete mučenice Vera, Nada, Ljubav i majka im Sofija. U prisustvu zaposlenih, brojnih saradnika i prijatelja, staropazovačko sveštenstvo izvršilo je obred sečenja slavskog kolača. Direktorka Rada Žugić izrazila je veliku zahvalnost što ima priliku da radi sa velikim ljudima koji vole svoju profesiju i koji su mnogima do sada promijenili živote na bolje. Ja kad sam došla, znači, šestoro dece je udomljeno, usvojeno. I evo u petak, ja mislim, Milane, u petak da imamo još jedno usvojenje. Jedna dobra stvar, dvoje dece su nam usvojili hranitelji. Hranitelji kod koga su bili, usvojili su to decu. Dvoje dece nam u inostranstvu, ostali su ovde. Tako da smatram, to je jedan veliki uspeh i vaš. Ako su hranitelji, dva hranitelja usvojila dvoje dece, verujte, to je vaš uspeh u radu. A to je nešto što ćemo svi pamtiti, i oni i mi. Naredne godine čast da bude kum pripala je Oliveru Ristiću kao dugogodišnjem zaposlenom u centru. Socijalna radnica u penziji Ružica Taušanović tu dužnost je obavljala ove godine i kao penzionerka rado se prisetila lepih radnih dana. Danas sam imala ponovo čast da budem s mojim dragim kolegama i da slavim i da uživam u njihovoj radosti i ovom danu. Kažem da je ova slava zaista primerena ustanovi Centra za socijalni rad, jer najveći deo korisnika koji dođe u Centar za socijalni rad, to su naravno žene i deca, pored onih drugih kategorija koje imamo, ali negde naravno da je i u radu najzahtevnije raditi sa porodicama, sa decom i sa majkama. Pored Ružice, još tri koleginice su otišle u zasluženu penziju. To su Dajana Kostić, Mirjana Sokolović i Vesna Đorđević. Zaista sam radosna i oduševilo me što ponovo vidim svoje kolege. Iskustvo u centru je bilo i teško i lepo, u smislu da je ovo jedan izuzetno težak posao, izuzetno human i zaista nije lako biti socijalni radnik i uopšte zaposlen u centru. Imala sam tu sreću i čast da budem prva kuma. Svi kumovi uvek dolaze na slavu, tako da sam evo i ja danas ovde sa svojim kolegama. Mislim da je i dobro i potrebno da svi ljudi koji su bez obzira i na kom položaju i koje vrste obrazovanja treba da povedu računa i o sopstvenoj duhovnosti, i dobro je da i ustanove obeležavaju svoje krsne slave, da proslavljaju svete ljude kao što su danas ovde svete mučenice Vera, Nada i Ljubav i njihova majka Sofija, što je ovako prilično i simbolično i poslu kojem radimo, a i tom nekom, da kažem, pretežno ženskom opredelenju da se bavi ovakvim vrstama aktivnosti. Centar za socijalni rad od 2017. godine obeležava pomenutu slavu. Ona je prilika da se okupe zaposleni i prijatelji kuće i u veri, nadi i ljubavi proslave ovaj datum.